I koji da narode, kao što vidite, ne zna ni youtuber, je ponovo sa vama. I danas smo ponovo u mojoj radioni. Popravljamo, sastavljamo i čistimo računare. Pa da krenemo sa... Igrit ćemo da vidimo šta mi imamo danas od ponuđenog. Da vidimo šta ovdje imam, 16 GB RAM-a. To nećemo ništa, da vidimo šta ovdje 16 GB RAM-a. Ne trebam da očistim na to. Možeš li tako? 8 GB RAM-a. Svi nešto traže, vrati. Ajde, prvo ćemo ovaj. Da, da li mi izađemo? Čekaj, šta se ima za te atine, lepo. Ne treba ništa. Ja mislim da je to to. Trebamo da ugradimo ovu RAM. Da vidimo sam kakvi će to biti RAM. To je 8 GB RAM-a, tako. I ovo to je prašnja, tako da vidimo šta ovdje imamo sam. Ovdje 4. A kakav je to RAM, da sam vidim. I još znači 4 GB, jel tako? Idemo ga naručit. Ne vidimo shop. Gdje mi je... Ne. To mi treba sam da vidimo. 2 GB ovo je. Ovaj će mi nemoći. Gdje, kako se daje to? Uhuhu, tako je 3. Moramo i 1 uzeti po 4. Tako bre. To je, sad idem da uzmem to. Tako je. Ima se to, gdje, zemlja memorija. A da, ovo treba. Onda,
mislim da je to to. Sad čekaj da moraš mu prvo da ga malo očistimo. Ne da prlja, vrate, poleti šta je ovo je, vrate. Sad to očisti, to je prljavo. To je to, ne vidimo šta moramo. Šta tu trebamo napraviti? Ništa da vidimo. Ništa. Gdje, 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 samo malo, samo malo, samo malo, samo malo. Kablove da stavimo i... Moćeš li? Tu ide tako. To je to. Da vidimo šta je ovdje neka slika, vidim avion. Avion. To je to. Čistit ne trebam ništa, ne trebam ništa. Da isključim kablove. Ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovoga računara. Da vidimo čega sam mala moram ovako, ovako, ovako. To je tako. Da ja vidim da ja to sad sam da vidim koji je sad otiv bio što se napravio. Ovdje isto treba ram ugraditi. A šta nisam? A. To. E sad ja vidim. Da sam dobio jel koliko trenova. Ali opet nije šta se dešava bre. Ne vidim sad koje kompletirano. I opet nije. Opet idu strilinu. Ne, ko će, će biti koliko još kompletirano, svi to možemo. To je napravljeno.
koji je sad tu po ovome, nemo me nervirati, bre. Znam. Ja ne znam što se dešava tu, bre. Ovo sve što sam napravio, sve što se dešava ovdje. Ja ti ovdje nemam blage veze. Ajde, probat ćemo ponovo, to ne smije se zavljati. Tako ću ga ovdje. Idem ponovo, sad ću ponovo probat da vidim. Ne znam što se kako ja tu da rešim, to trebam puno, mislim, puno dana da. Ne znam što tu trebamo rešiti, jebate. Opet ovo. Opa, jebem li ti kao što mrvo. Ali zašto ovo tako stoji? A boli me ovo. Mislim da rešiti još jedan. Ovo je nešto kompletirano, nešto ne vidim ti ablage veze. Šta tu se treba raditi? Sada se nema ništa raditi, ja ne znam kako se da ovo rešim. Ne znam kako da ovo tu trebam da rešim, da bude kompletirano. 3.16, kao tu je 2.18, tako kod mene u radioni. Ali ja to ne mogu nikako rešiti, a vidiš, ovo je kao sad. Tu je kompletirano. Ti ovo rešiti. Komplete. Znači da kompletirano bude 36.18. dana. Šta se tu rešava, kako se tu rešava, ne znam ti ja blage veze. Da vidim je to sad rešeno, ništa ne znam. Nije opet rešeno. Ovo sam tim klesano. Da vidim, sad. Problem rešen.
Ma tek, ja to ne smijem pristajat na ovo. I to bi bilo, ljudi, to što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Ovo je bio neznani youtuber i PC Bullet Simulator. Da, ugasimo kompjuter. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.